novi bonus za nove igrače. Odaberi online kasino ili online klađanje. Zavrti kotak sreće i osvoji do 1000 eura na prvu uplatu. Budi pobjednik, Germanija. Da. To sam ja. Ok, ajde pričaj. Guraj! Dragane! To je počelo 2007. generacija 91. 92. i 93. godište koje sam ja vodio. Imao sam dosta teških utakmica, to su bili igrači neobučeni, jer i selo kao selo nema dovoljan broj igrača, kao i u čitavoj, da kažemo, regiji koju ja pratim. Nemamo tu omladinu da odmah iz omladinaca da pređe u prvi tim, nego jedva čekao da ima 16 godina i tako smo izgubili mnoge generacije što nemamo te dečake da bi popunili ekipu. Pa sam imao tri različita godišta, kažem, 91. 2. i 93. godište kod mene igralo za omladince. Koliko su oni imali godina tada, znači 10, 12, 14? Ne, imali su od 14 do 16 godina. To su kao kadeti onda? To su, da. I deo za omladinaca igro pojedinih. Aha. 91. sam uvek stavljao da igra napred za omladince, ali samo do 18 godina, pa su posle morali da imaju 19 po pravilima i propisima Fudbalskog saveza Srbije, ili je po UEFA, nisam siguran, morao si da imaš dva igrača u igri i jednog na klupi. Posle su to oni permutovali, jednog si morao da imaš u igri, a dva na klupi, pošto je bio mali, slab natalitet. I ja sam jednom prilikom počeo da vičem na tog Dragana, to je bio nosioc igre u napadu, bio špic igrač u polusezoni, je postigao 27 golova. I onda sam krenuo sa Jokanović Milošem, koji je 92. godište, i sa Kesićem, zadnjim igračem, Kesić, jer oni su bili dva brata, blizanci, Mirko i Miloš. I tako sam, Miloš je sad trenutno povređen, sam sebi je polomio nogu protiv Čonoplje, uklizao po kiši. Ali da vam završim na vaše pitanje. Da. Kako je to? Dragan se pročuo, zahvaljujući meni, jedan vaspitan dečko, jedan magistar koji je i, da kažemo, ostavio fudbal rano, negde u 22. i 3. godini napustio, odnosno kad je već izašao i krenuo prema prvom timu. Ja znači, sam na jednoj utakmici. Znači, Dragan nije uspio napraviti neku veliku karijeru. Nije napravio ništa. Napravio, a sve ste dali od sebe? A sve sam dao od sebe, jer oni, kažem, dao u polu. A bio dobar? Bio dobar, u polusezoni je dao 27 golova. Međutim, šta se dogodilo? Dogodilo se da je, igrali smo zadnju utakmicu, odnosno zadnje kolo u Ratkovu protiv večitih rivala opštinskih Zadrugari Srpskog Miletića. I nažalost, tu je došao jedan trener koji jeste trener, neki Milojević, Žika su ga zvali, mali je bio, bio manji od mene. I on vodio i tu je švercovo jednog igrača, ja to nisam ni gledao. I ja sam stalno vršio pritisak na Dragana da igra, da gura, da doda loptu, da da go. Nažalost, on nije se skinuo. Taj dan mi je rekao, šefe, ja nemam kopačke, i ja sam se već iziritirao i onako. Što nije došao u slačionicu na vreme, prvo je kasnio, nije došao na vreme, nego je malo kasnio, razlog ne znam. I onda kaže, šefe, ja nemam kopačke na tribine. I mi tu utakmicu odigramo i izgubimo 1-0 od tog Srpskog Miletića za Drugara. I ja sam onda počeo, Dragane, Dragane, kad god koja utakmica počne da ga osudim. I on je verovatno pod tim pritiskom izgoreo i napustio je fudbal. Pa je vam žao danas? Pa jako mi je žao, zato što je mlad, što ja volim te sve sportiste, on, možda je on to pogrešno dečko shvatio, inače je magistar, evo i on sad ima sina, prošle godine je valjda dobio sina, nek mu je živi, zdravi, i oni roditelji njegovi, oni će verovatno na YouTube ili da idemo već uživo ili gde se gleda, nebitno. Mislim da me jako razočarao, ali pozitivno, treba je da odigra. Ja sam taj uvijek bio borben, za njih bi dao i kap krvi. Mada sam imao neku upravu, ja to kažem, šugavi, nikaki. Nije šutno loptom predsjednim. A ko je ti predsjednim? Ti meni da bude šef sa ulice. Kako to može? A može ako se bavi financijama i time, a sportski dio pušta trenerima. Da, ali oni su znali sve, oni su stručnjaci, ispadaju ispred mene, oni su kao stručnjaci, znaju, a nije šutno loptu. Ja njima kažem, znaš šta, gledajte vi vaš posao, moje teren, vaše su tamo prostorije,
Naravno službene. I tu ako te pusti domar, ako mu ja kažem, ako nije vezan za klub, nema ulaska. Bio sam, vodio sam strogu disciplinu, ide god, evo i sad u ofku. Ne? Šta vi tražite u klubu? Jel ti navijaš? Izvoli u publiku. Pa ne moraš da platiš kartu, ali šta ćeš ti u svačionicu sa igračima? Da, da. Nisam nikome dozvolio. Jedino je mogu kod mene da uđe sekretar, ako ima zapisnik sastav koji sam mu ja dao, i mogu je da uđe predsjednik koji snabdeva financije, kome je dužnost da spojedimo kopačke dresove, majce, šorceve, šta, bilo šta fali. Pogotovo je falilo ti štitnici, što vi kažete, kostobrani mi. Ja kažem, predsjedniče, vama svaka čast. Vi možda održite sastanak pre treninga i posle treninga. Za vreme utakmice niko ne može da dođe tu sem mene. I gotovo. Imali smo velike rezultate. Nikad nisam bio ispod trećeg mesta sa ekipom, bilo koju da sam vodio. Vodio sam Silbaš, vodio sam Pivnice, vodio sam Mali Bač. Prvi tim. Aha, prvi tim. Samo da se setim, brzo pričam. Te tri ili četiri ekipe nebitno sam vodio, oni će se pronaći tu. Onda su me zvali Gajdobra, Nova Gajdobra, imao sam ponuda mnogo i nisam hteo više da idem da se bavim time, jer oko prvog tima jedni dođu danas, pa sutra dođu drugi, pa onda ovi što su bili prvi trening, nema i drugi, ovi što su bili drugi, oni dođu na prvi i to je, meni nije sviđalo i odustajao sam, čisto sam se pomerao i vratim se nazad u Ofku, gde sam i dan danas. Dobro. Ali najljepše vam je, znači, s djecom bilo raditi? Najljepše mi je bilo raditi, pogotovo sa tim Draganom, on je bio dečak samo taki. Iznenadilo me, kažem ti, što je on ostavio fudbal i mnogi me pitaju i dan danas, pa zašto Dragan, kako Dragan? Dragan je jedan dobar dečko, vaspitan, magistar je. A šta se dogodilo u njemu to? Da li je to njega bilo stid ili sram ili ga je neko nagovarao ili nešto što je prozvan? Ali on je pozitivno prozvan, on je provokacijski ili kako vi kažete, da je iritiran da ne bi igrao. Nego je sam sebi izazvao da ne igra, nije dono cipele, kopačke mi kažemo, dobro. Ja njemu lepo kažem, pa šta ćeš ti u svlačionici? Pa ti nisi igrač. Nemaš kopačke u publiku. Normalno. Je da si najbolji igrač, nema veze ako nema. Nema veze, meni ste vi svi jednaki. 20 igrača ulazi u svlačionicu, 18 ide u protokol. Svi oni koji su više trenirali, oni su među tih 18 za protokol. Uvek korektno i pošteno. Najpošteniji od mene. Bilo prvi tim, bilo mladinci, bilo kadete, bilo pionira da sam vodio, bilo petliće, šta. To je uvek i dan danas je tako kod mene. Nema ono veza preko roditelja, što moj sin ne igra. Je li bio na trening? Pa ja plaćam, svi oni plaćaju, ali ne plaćate meni. Ne plaćate. Ja sastavljam ekipu i ću. Novi bonus za nove igrače. Odaberi online kasino ili online klađanje. Zavrti kotak sreće i osvoji do 1000 eura na prvu uplatu. Budi pobjednik. Germanija.